Pošto nam sa ovim urancima i roštiljem ne ide, mi smo odlučili da vam dan ulepšamo uz buzuki, omiljeni srpski instrument, odmah posle harmonike i frule. Veljko Lojanica će da svira, ali za dva minuta. Dobro jutro, Veljko. Dobro jutro. Hvala što ste tu. A Jovana Nešović će da nam najavi u ime Udruženja internacionalnog prijateljstva Grčki vikend u Beogradu, petak, subota, nedelja. Dobro jutro, Jovana. Trg Nikole Pašića. Šta će se dešavati? Ko dolazi? Dolazi Privredna komora Larise sa svojom regijom, Privredna komora Pjerije, regija Centralna Makedonija koja je nama najpoznatija, da kažem, sa turističkom organizacijom Kalkidikija. Tu je Buzuki Veljko. Grčka muzika, grčki folklor, znači grčke igre, grčki proizvodi koji će moći da se degustiraju. Pravi grčki folklor dolazi? Da, dolazi iz Grčke i iz Srbije. Predstavit će, znači, grčke tradicionalne igre, horovi koji će predstaviti grčke tradicionalne pesme na neki zanimljiviji način. Feta, masline, baklava, med, šta god vam padne na pamet, bit će na grčkom vikendu. Jel mi plaćamo išto u smislu ulaza, prisustva, festivalu? Ne, ništa, kogod je slobodno. Na Trgu Nikole Pašića od 3. do 5. maja, kogod je u mogućnosti da dođe, nek nas poseti, da se zajedno lepo provedemo, da osjetimo taj grčki duh u Beogradu. Srećom i vreme će se malo prolepšati. Da, naravno. A i svakako, kiša nije problem. Pa nije, zato što nekako kad se priča o Grčkoj, onda ništa nije problem. Zato što mi je, evo ga kolega iz Soluna, Veljko. Kako ste vi učili da svirate buzuki? Sami, jel da? Sam, da. Je li to ta ljubav prema Grčkoj? Uf, velika ljubav prema Grčkoj. Prosto, eto, to je bio rezultat na kraju da ne prestajem da sviram. I pošto grčka muzika uživo u Beogradu jako retko može da se čuje, ili skoro nikako, onda je Veljko počeo sam za sebe i prijatelje da svira. Mogu da grešim koliko hoću, niko ne čuje. Niko ne zna, nama je samo taj zvuk bitan. Dobro. I šta najviše traže naši kad slušaju grčku muziku? Naši traže srpsko-grčke pesme, to je Marija Meta Kitrina, Minu Timonis i tako dalje. A Grci traže druge pesme. Naprimer? Taladadika, Roza. I sve ste to naučili? Da. I naučili grčki? Usput u srvom. Skoro, da. Skoro, dobro. Rekao da ćemo da vam donesemo, Jovano, možemo, pošto u studiju su svi muškarci čekali samo, pošto je muška ekipa jutros, kad će da dođe Buzuki u studiju i Buzuki je stigao. Ovo je moje omiljeno mesto na svetu. Od svih mesta na svetu, Aristotelov trg. Ja samo moram da spomenem da ova manifestacija ne bi bila toliko uspešna da nije prvo u organizaciji Udruženja internacionalnog prijateljstva. Da, ko se uključio? Naravno, imamo veliku podršku grada Beograda i Beokoma, turističke organizacije Srbije, turističke organizacije Beograda, kao i Grčke nacionalne turističke organizacije, Helenskog privrednog udruženja i Visoke turističke škole u Beogradu. Tako da svi zajedno doprinosimo lepoti ove manifestacije i ovog grčkog vikenda. A bit će i Veljko. Hvala mnogo, Jovana. Veljko, izvolite. Kirajorgena, ojogo su pupaj. Ja putovale, kaj putok se njih traj. Eva leto skuro tu, a napse to puro tu, dike stomak si tu, endak si tu. Ojogo si lepo, ja ta pule imim ta kros, ja potisem dekak je vros, i konfora i jaga vros. Oj, orgo si ne podros, ja ta pule imim ta kros, ja potisem dekak je vros, i konfora i jaga vros. Dođite sutra opet, molim vas, i sutra će da pada kiša. Grčki vikend u Beogradu, petak, subota, nedelja, Trg Nikole Pašića. Hvala Jovana, hvala Veljko, mnogo. Uvek. Tradicija i kvalitet koji traje već 20.